Enucu Mustafa, binarım. Ja se nadam da je sve u redu sa glasom. Pozdravljam sve prisutne i drago mi je da se mogu ponovo družiti sa vama. Nažalost, regionalnog lidera Kristijana prehladan virus je uhvatio, tako da je sprečen da nam danas iznese njegove iskustva sa Ekotehno Festa. Želim mu i ovom prilikom brzo ozdravljenje i oporavak, pa se nadam da već u sledećem ponedeljku možete, u sledećem ponedeljku možete njega da čujete. Pošto ćemo malo improvizovati, radit ćemo malo zbrda zbola, ali pošto smo do sada zaboravljali u zadnje dva puta nove i ne znam da li ih ima, malo ćemo da pređemo i malo jednu prezentaciju. Uz prezentaciju ćemo da provučemo i neke novosti, to jest neke izjave glavnog konstruktora Unicuk sa Ecofesta i još neke detalje. Čisto da krenemo sa nekim novostima, kompanija se sprema za Inotrans sajam u septembru mesecu, to jest u devetom mesecu. Onaj ko želi da prisustvuje, može već da kupi karte preko web ofisa. Do 10.9. karte koštaju $35, a od 10. do 13. $50 za konferenciju u Berlinu, znači nakon sajma. Govornici će biti članovi upravnog odbora iz Skyway Capitala, predstavnici menadžmenta. Biće simultani prevod, znači ko bude želeo da ide mora da klikne na određeni jezik da bi razumeo ako ne razume ruski. Ovdje će biti najnovije vesti i perspektive korišćenja Skywaya na temelju izložbe Inotrans sajma u 2018. Skyway ulazi na tržište transporta i usluge u fazama. Niz odlučujućih koraka najavljeno je od glavnog konstruktora Anatolija Mickog na Ecofestu, o čemu ćemo malo daću vam nekoliko informacija za početak, znači neke opšte informacije, a kasnije ćemo ih vremenom lagano razjašnjavati, pošto je to bilo dosta informacija. Da bi postigli vodeće mesto, Skyway je spreman da preuzme lidersku poziciju u transportu, i kompanija jako puno ulaže u profesionalnost, timski rad, maksimalnu spremnost, tehnološke baze, postojanje jedinstvenog dizajna, pogotovo kao što ste videli u zadnjim videima, alat 4.0 se najviše koristi, koje koristi svetske kompanije kao što su Boeing, Honda i BMW. Mogući alati stvoreni su s platformom 3D Experience, pogotovo se to vidi na Unicaru U4-430T3 koji je prvi stvoren sa osnovom ove tehnologije. Mimo toga, krenut ćemo sa malom mini prezentacijom da se podsjetimo i mi stariji šta je to Skyway, a i novi koji su nam se priključili da dobiju informaciju. Biće to kratko, a povući ćemo još neke informacije. Znači, danas je 28.2018. i idemo jedan novi webinar za jedno letnju kratko druženje. Drago mi je da vas ima tako puno, bez obzira što je letnja vrelina. Kod nas je negde 35-6 stepeni, ne znam kako je kod vas. Nažalost, i dalje ne vidim vaše komentare iz nekog tehničkog razloga ili možda čisto iz moje nepismenosti. Ali radim na tome da to rešimo. Pa ćete da mi izvinite na nekim greškama ako budu nastale ili ako me ne čujete dobro. A nadam se da me čujete. Informacije o Skyway projektu i tehnologiji zanima mnoge ljude, pogotovo oni koji se nam se pridružuju i koji dolaze sa nekom znatiželjom.
Evo tako mala informacija za nove, šta je to Skyway, a mi stari malo da se podsjetimo. Skyway je ideja koja se razvija već nekih 40 godina. Glavni konstruktor je Anatolij Junicki, Eduardović Junicki. Od prvog predstavljanja 1995. godine je prošlo jako puno vremena i jako puno se u svetu desilo promjena, a mislim i u glavama ljudi. Skyway je transportni kompleks, posebno vozilo na čeličnim točkovima, postavljen na čelične šine koje su montirane na stubovima. I testirano je već od 2001. godine pa nadalje. I to montirano je stubovima od visine od 10 do 35 metara visine. Zašto tako visoko i zašto je izdignuti transport? Razjasnit ćemo evo u narednim rečenicama. Vrlo interesantno da taj transportni kompleks obuhvata infrastrukturu, stanice, terminale, radionice, automatski sistem, kontrolu bezbednosti, električno napajanje, komunikaciju. Testovi su se radili prvenstveno prvo u Belorusiji, u Rusiji, a nakon toga u Belorusiji sada već. Ovdje se može vidjeti mnogo pozitivnih detalja što se tiče izdizanja transporta u visinu, pogotovo što je sigurno za životinje, pešake i bicikliste, a druga stvar sigurno i za sama vozila i za same vozače, pošto mala vozila nemaju vozače. Druga stvar, ne oduzima se priroda i ne oduzima se kvalitetno zemljište, može se i dalje raditi i funkcionisati, a sva vozila su na električni pogon, gdje u kom smjeru realno ide i čitav svijet. Što se tiče nosivosti teretnog i putničkog saobraćaja, može se podeliti na ultralaku, laku, srednju, tešku i super tešku kategoriju, bez obzira da li pričamo o teretnom ili putničkom saobraćaju. Nažalost, još uvijek ne znam da li me čujete. Ne bi bilo zgoreg da mi neko pošalje neku informaciju da li da, da li ne, ili iz tehničkih razloga ne vidim vaše komentare. Pošto kompanija je orijentisana ka ekološkom transportu, to znači da se orijentiše kao tome što sam malo pre rekao, da sama mreža ne bude zavisna od klasične mreže, strujne mreže, i preporučuje se za sve gradnje, naravno, vetrogeneratori i solarni paneli. Što se tiče infrastrukture, znači nove stanice da bi ljudi mogli da koriste što jednostavnije, što brže da dođu do vozila, pogotovo što se tiče invalida. Znači velika je posvećenost, jako se puno pažnje posvećuje invalidima. To je Anatolij Junicki izjavio od samog početka pa do kraja da će maksimalno da se trudi da njima ugodi, jer ima jako puno investitora koji imaju problema sa invaliditetom. U pogledu granica brzine može se razvrstati saobraćaj do 100 km, do 200 km, do 300, do 500 i sada već veliki koncept koji se najavljuje od 1250 km na sat. Bilo je tu nekih pitanja zašto mala vozila, a zašto ne velika. Mnogo pitanja je prošlo kroz izjavu Anatolija Junickog iz prostog razloga što mala vozila koštaju mnogo manje. Isto tako, sama struktura šina može biti mnogo manja i mnogo jeftinija za izgradnju, što privlači velike investitore koji, u zavisnosti od korišćenja vozila, može investicija da im se povrati od godinu, godinu i pol do tri godine. Što je interesantno ako sagledamo da retko kad investicija može da vam se vrati za tako kratko vreme. Ono što se u EcoFestu još moglo vidjeti jeste UniWind i njegova staza. Nažalost, UniWind je bio
samo stacionirani, mogli smo da ga vidimo, sednemo u njega. UniWind je vozilo za dve osobe i prvenstveno je napravljeno za mesta gde naselja, gde su ređe naseljena, kako bi došli do gradova ili sela sa super lakom konstrukcijom. Nažalost, pošto je kompanija koja dostavlja materijal kasnila sa dostavom, UniWind nije došao na stazu, niti je staza bila skroz završena. Znači, to je jedan od poteškoća s kojima se sama kompanija još uvek i dan danas susreće. Bez obzira što mi mislimo da se sve to kotrlja s određenim nekim tokom, kada želite da uvedete nešto novo na tržište, što je nepoznato, teško to prolazi iz cuga. Bez obzira na to, ove godine su se pojavila dva do tri vozila nova. Znači, tu vidimo Unicar. Znači, Unicar se pojavio sa 48 mesta i sa 34 mesta se pojavio Unibus, koji smo mogli da probamo na Ekofestu i mogli smo da se uverimo u njegovu udobnost, brzinu, sigurnost. Svi oni koji su bili na Ekofest je sada treći put održan. To znači da one koji su novi, Ekofest je godišnja manifestacija kompanije gde se pozivaju ljudi i svi investitori koji su investirali i minimalni iznos ili tek razmišljaju o investiranju, a zanima ih tehnologija, da dođu i vide i uvere se. U prvom Ekofestu, nažalost, ljudi su mogli da vide samo postavljanje temelja. Na drugom Ekofestu se već moglo videti nekoliko vozila da funkcioniše, ali nažalost tada još dozvole nisu dobijene za prevoz ljudi. Ove godine je određeno prevoz preko 2100 ljudi na tri relacije. Sve tri relacije su funkcionisale tokom čitavog dana, znači bez ikakvih tehničkih problema. I sam Skyway je pokazao koliko se lako može ući u vozila na stanici, koliko se može lako izaći i koliko su bezbedna. Ljudi su bili oduševljeni samim putovanjem sa vozilima, tako da svakome preporučujem ko bude sledeće godine imao mogućnost da dođe, da se uveri i ima jedan veliki doživljaj koji ne može da se prepriča. To jest može se pokušati, ali je vrlo, vrlo teško. Nakon vožnje osobe su mogle da prisustvuju raznim testovima, znači mogli su da daje svoje izjave o tome koliko im je bezbedan bio ulazak ili izlazak sa vozila, koliko im je bilo udobno u vozilo, koliko je vozilo sigurno po njima, što se tiče osvetljenja u vozilu, koliko su zadovoljni time što se tiče temperature u vozilu i naravno samog osjećaja. Sama kompanija traži povratne informacije od ljudi koji su bili, jer to su ti ljudi koji će kasnije koristiti, obični ljudi koji će kasnije koristiti ta vozila i to je jedna vrlo bitna stavka za kompaniju. Ono što već očekujemo nestrpljivo jeste high speed, znači testiranje brzog vozila, 500 km na sat, to je jedan sledeći korak kompanije. U septembru mesecu na Inotrans sajmu će se to prikazati. Pojavljaju se tu pitanja iz jednog razloga što su u početku pokazivala velika vozila, a sada se priča o malim vozilima. I to vozilima od 6, 8, 10 ili 12 mesta. Opet se vraćamo na izjavu glavnog konstruktora Anatolija Junickog. On je rekao da ima sve proračune i za male i za velika vozila. Međutim, ispostavilo se da je gradnja lake konstrukcije i malih vozila mnogo isplativije i da ne treba da se čeka 50-60 osoba da se nakupi da bi jedan voz ili jedno vozilo krenulo. Iz prostog razloga što se, ako samo pogledamo naše puteve danas, u većini vozila nalazi jedno do dve osobe. Drugo, izgradnja jednog velikog vozila košta jako mnogo. Da bi veliko vozilo funkcionisalo i bilo sigurno, sama konstrukcija mora biti mnogo jača. To ne znači da se neće graditi velike pruge i velika vozila po potrebi na određenim mestima, ali prvenstveno se razmišlja o tome da se grade mala vozila, mala brza, koja će se mogu puštati tako reći svaki 5 sekundi. To znači da bi nekih 300 metara bilo između dva vozila.
i ne bi se ljudi gužvali, ne bi morali da čekaju da jedno vozilo ode, pa tek nakon toga da dođe drugo, da bi bilo isplativo. Jedno od ovih vozila ćete već moći videti na Inotrans sajmu u Berlinu ove godine u 9. mesecu, pa preporučujem ko ima mogućnosti da se prijavi i ode i da vidi kako to vozilo izgleda, jer opet ne naglašavam da videti vozilo, osetiti i sesti u vozilo nije isto kao videti ga na slikama, što smo iskusili na Ecofestu. Ne smemo zaboraviti ni teretni prevoz, jedan od glavnih aduta same kompanije, pogotovo što ima 14 različitih izvedbi. Sad ne bih da zalazim u takve detalje. Mimo toga, znači, kompanija je došla već u tu fazu da ima sobstvenu proizvodnju, što je jedan bitni detalj, i ne samo sobstvenu proizvodnju, nego ono što je sam Anatol Junicki izjavio tada pred masom, rekao je da danas Skyway ima uredsku zgradu na 4 sprata, znači vlastitu proizvodnju sa nekoliko pogona, zapošljava 600 inženjera, na 36 hektara zemljišta na kojem ima stazu za ispitivanje. I ima osnovnu proizvodnju čitavog niza motornih točkova. Motorni točak je osnova koja pokreće sva vozila. To znači da nema transmisije, nema menjača, nema diferencijala, nema nikakvih pogonskih sklopova, automatski točak leže na šinu, tako da se 100% prenosi snaga. I točak i motor i kočnice su sve na jednoj osovini. Sa maksimalnom bezbednošću vozilo može da ide i kotrlja na šinama. Šinski kompleks izgleda sasvim drugačije nego što izgledaju sadašnje šine, i garancija između 50 i 100 godina, zavisnosti od varijante šina, naravno. Sve zavisnosti za čega je konstruisano, znači da li je super laka, laka, srednja pruga ili teška u pitanju. Običnog materijala se sastavlja, znači nema ništa specijalno, sem što ima 216 prenapregnutih sajli i jednu betonsku gumenu komponentu koja skida vibracije, ima jednu specijalnu poliranu glavu na čemu se kotrljaju vozila. Eko Tehnopark je dobijen 2014. godine, nakon što, ako pogledam opet izjavu glavnog konstruktora Junickog, koji je pričao i o problemima koji nastaju i koji su nastali za vreme i tokom ovog vremena koje se sada tu razvija, iz prostog razloga što Skyway radi nešto novo, sasvim jednu novu transportnu industriju pokušava da uvodi, i sam Junicki je rekao da je kompanija sad u jednoj takozvanoj trećoj fazi, iz prostog razloga što im su u početku su rekli da su im se smejali, da od toga neće biti ništa, kasnije su pokušavali da ih nazovu prevarantima i tako nekim sličnim nazivima, da se ne izrazim vulgarno. O tome se svedočilo i za one koji ne znaju, i čisto da naglasim možda ljudima koji razmišljaju da kasnimo sa izlaskom na berzu ili kasnimo sa testiranjem brzih pruga i tako dalje. Isto tako, Junicki je tada naglašavao neke stvari koje mi prosječni ljudi ne znamo i možda i ne treba da znamo. Šta je ono što se dešava iza kulisa? Mnogima je to možda značajna informacija iz prostog razloga da se vidi da kompanija se maksimalno trudi da odradi svoje testove, da završi testiranje, da dobije sertifikate, a u međuvremenu ima razno raznih teškoća. Recimo, u Litvi su glavnog konstruktora optužili da je ruski špijun, za one koji ne znaju, i jednostavno je morao da se odseli iz Litve. Nakon toga su dobili 35 hektara zemljišta u Belorusiji, gde je počela gradnja sa, tako reći, jednom godinom zakašnjenja, ali kao što Anatolij Junicki kaže, Litva ih je minimum 2 godine unazadila, i to sa više miliona eura volumen im se smanjio samoj kompaniji, baš zbog toga. Druga stvar, mnogi investitori su se uplašili da li je to istina ili ne.
Treća stvar, kad se prešlo u Belorusiju i počela se gradnja, ima tu problema i sa delimično i sa vladom i sa medijima sa kojima se kompanija konstantno bori. Sve ovo čemu ja sad pričam možete da pročitate u svom web ofisu u informacijama, možda malo opširnije i to Anatolij Junicki je mnogo rečitiji, tako da tu možete da vidite baš neke detalje o kojima sad ja to neću da, u koje neću da zalazim. Bilo je problema sa gradnjom 21 km produženja ekoparka, zato što vlada, to jest vlada nije dala dozvolu, iz prostog razloga što su rekli da će da saseku neka drveće tamo po nekoj močvari i neke ptice će da se pogube zbog tih brzih vozila. Nažalost, tu se morala tražiti B opcija. Anatolij Junicki je 6 meseci tražio B opciju, znači ako ne ide Muhamed Breg, onda će Breg Muhamedu, i tako su se našli Arapski Emirati koji su podržali projekat i koji su rekli da njima treba ovaj kompletan kompleks. I što se tiče teretnog prevoza, pogotovo kontejnerskog, gradskog prevoza i brzih pruga, ali su rekli da Skyway trenutno ima jako kratke staze i da ta vozila još uvijek nisu testirana na 150 km na sat i oni žele to da vide da se to testira u njihovim uslovima i spremni su dati i podržati kompletan projekat. To znači da su dali 50 hektara skupog zemljišta, vlada podržava gradnju Skyway-a, u septembru mesecu kreće gradnja u Arapskim Emiratima. To je jedna pozitiva. Druga stvar, Švajcarska se isto interesuje za projekat, uskoro i tamo treba da krene gradnja, na kratka staza, to znači da kompanija pregovara na više strana i tu moramo biti strpljivi po tom pitanju. Opet se vraćamo na to, na same probleme i same situacije. Jer bez obzira koliko se kompanija trudi, uvek ima nekih detalja na koje kompanija ne može da utiče. Oni tvrde da bez obzira što se priča o kapacitetu malih vozila, dugoročno će Skyway vozila omogućiti prevoz 1 milion putnika dnevno i to sa minimalnom potrošnjom goriva. Ono kao što sam naglasio, bez obzira što se napravilo mnogo stvari od manje novca, ne ide sve po planu, dobavljači kasne sa materijalom, pogotovo za super laku prugu. Iz tog razloga, nažalost, kao što sam malo pre nam pomenuo, nismo videli Univind na stazi. Imali smo neki komentara da bi bilo dobro dron da se vidi, nažalost, i bilo je reči da će se pokazati. Evo jedna informacija zašto ga nismo videli. Dron nisu mogli da pokazati iz jednog razloga, jer im je trebala dozvola za let u ekoparku, koji, nažalost, iz nekih određenih razloga nisu dobili. Tako da, još uvek se kompanija bori sa razno raznim negativitetom, znači neprihvatanjem. E sad treba da izdrži taj korak, znači kompanija je došla u tu fazu da sama konkurencija i veliki lobisti vide da je Skyway jedna ozbiljna kompanija sa ozbiljnim rastom i ozbiljno je zainteresovala investitore i sve više i više ih zaintrigira svojim vozilima. Ekopark je počeo da se gradi 2015. godine, znači sa zakašnjenjem. Mimo toga ima jako puno sertifikovanih vozila. Kao što znate, Unibike je tu, Unibus sa 14 mesta, sad se na sertifikaciji je vozilo sa 36 mesta i sa 48 mesta, uskoro će to biti završeno. Mimo toga, sam Skyway se orijentisao i za gradnju linearnih gradova, što je sada popularno u svetu, znači jedna od 5 kompanija koja gradi ovakve gradove u svetu i jedina kompanija koja povezuje ovakve linearne gradove sa saobraćajem. U Abu Dhabiju već postoji jedan veliki projekat, među prvima koji su se potpisali, ugovor koji je već potpisan. Treba znati da ima preko 100 ugovora potpisanih i očekuje se samo pokretanje gradnje. EcoFest 2018. se, kao što sam malo pre napomenuo, pokazao
ekstra uspešnim, preko 5000 ljudi iz Mađarske, Švedske, Nemačke, Norveške, Afrike, Italije, tako reći iz svih zemalja su ljudi dolazili. Jedna od interesantnih stavki je bilo da se po maksimalnim opterećenjem vozila iskoristilo i svi su bili zadovoljni sa prevozom. Stalno pominjem da smo se vozili iz jednog razloga što čovjek kad sedne u vozilo očekuje da ima neki osjećaj da može da upoređuje sa nekim sadašnjim vozilom, međutim osjećaj je neuporediv i zato ga treba probati, jer je kretanje lagano, a nakon toga se ni sama brzina ne osjeti, nema lupanja, nema nikakvog osjećaja da se to vozilo brzo kreće. Znači, vožnja je bila kratka, ali slatka, što bi se rekla. Bila je super ekipa. Slovenci, Hrvati, Srbija. I kogod je što bio sa Balkana. Bitno je da su bili dobri ljudi i da smo se dobro družili. I ekipa je malo se više upoznala, što je opet dobro i za našu komunikaciju. Jako velikih problema ima sa medijima što se tiče Belorusije. Veliki mediji konstantno pišu negativnosti o samom Skywayu i tu se kompanija stalno bori. Sada sam vam tu još neke stvari, pošto tu imam i ja poteškoća. Znači, tu su recimo najčitanije elektronske vesti, kao što se Tutbai i Onliner, gde su izlazili članci po narudžbi, tako reći, koji su pljuvali Skyway, nazivali finansijskom piramidom, i tu je dolazilo do problema da ljudi nisu hteli da rade u kompaniji, jer su se plašili da je to stvarno finansijska piramida i da će se to sutra zatvoriti, i kompanija je to trebala da izbalansira vremenom i dokaže da nisu nikakva piramida i da rade na redovnom projektu. Interesantno je da su ti mediji tuženi, ali sud je dalje stoji na strani novinara. Tu su nažalost i neki ministri koji su protiv razvoja ovakve tehnologije. Sam Anatolij Junicki kaže da će bez obzira na sve do uspeha doći, bez obzira koliko se neki trude da zaustave sam razvoj Skywaya. Prvo pojavljivanje u javnosti je bilo 2016. na Inotrans sajmu u Berlinu. Isto tako, kao što sam malo pre napomenuo, čekamo Inotrans sajam nakon dve godine, to je 2018. Tada su se pojavili sa dva vozila i napravili su jedan veliki bum. Od tada su se pojavili na 15 različitih sajmova, što je jedan veliki korak. Ono što trebamo da znamo, 2014. kada su kompanije oformljene, kompanija je podelila sam razvoj u 15 razvojnih faza. Prva faza je bila najrizičnija, sve ono što mi sada vidimo, investitori su videli samo na raznoraznim papirima i investirali su. Sada, kada je kompanija već u 12. fazi, to znači da kompanija lagano izlazi iz faze rizika i moramo biti svesni da kako kompanija izlazi iz faze rizika, za istu sumu novca dobijamo sve manje i manje deonica, što je za nas, za kompaniju dobro, za nas ako ne kupujemo na vreme. I mislim da za trenutno 2,2 centa kupovanje akcija je jako povoljno i mislim da je jedna velika šansa da svako kupi još sebi po jedan paket ili da obavesti još neke poznanike koje još nisu informisani, koje se ne znam kako se kod vas dešava, kod nas u Subotici se dešava da se sretno prijatelj sa prijateljima i kaže, ej vidi, investirao sam u Skyway, super neka stvar, da mu ovaj drugi mu kaže, pa vidi, ja sam već tamo investirao, ali nisu obavestili jedni drugi. Tako da, nemojte biti škrti, podelite informaciju, nemojte očekivati ništa, neka sama osoba odluči da li je ta informacija za njega ili ne, ali informišite adekvatno, da vidi šta je ono što je Skyway i šta je ono što pruža i šta je ono što će vam pružiti u narednih 5, 10, 15, 20, možda i 50 godina.
Inotrans sajam, kao što sam napomenuo, pokazuje mnoge stvari i zato sad se očekuje Inotrans sajam 2018. prvenstveno za high speed, znači za brze pruge. Očekuje se razvoj situacije što se tiče Arapskih Emirata. Tu ima preko 10 potpisanih ugovora i nadamo se da će u septembru mesecu biti veliko pokretanje. Oni su otvoreni i za blockchain tehnologiju, što je interesantno, prvenstveno, kao što znamo, otvoreni su za mnogo što šta. Žele da se razvoj solarnih panela razvija kod njih, znači uključujemo solarnu energiju kako bi pokretali sama vozila tamo, da se napravi razno raznih delova Skyway razvoja. Oni žele da se razvojni deo Skywaya preseli kod njih, pogotovo što se tiče brze pruge i što se tiče koncepta vakumske varijante na 1250 km na sat i kontejnerskog prevoza. Što se tiče drona, nismo ga videli nažalost na delu, malo pre sam vam rekao zašto. Ono što se tu još može dodati, znači 170 km je brzina kojom leti. Ono što je još naglašeno da će se menjati i tipovi motora koji su na njemu, jeste na bazi helikoptera K26 koji se pokazao fenomenalno, jedan od boljih što se tiče ruske avijacije. Sam Anatolij Unitski je rekao da ovakav dron neće koštati ispod 5 miliona dolara. To znači da neće samo biti korišćen za izgradnju na nepristupačnim terenima, nego će ići i u prodaju. To znači da će kompanija imati priliva i sa drugih strana, znači ne samo gradnje linearnih gradova, saobraćaja, gradskog, prigradskog ili teretnog, nego će raditi i na prodaji ovakvih dronova. Ovo je trenutno osnovni dizajn koji će se menjati. Već se menja dizajn lopatica, to je neki prvi korak, a nakon toga će se izmeniti kompletan dizajn, znači i kompletan motor i kompletan spoljni izgled, tako da ćemo uskoro da doživimo i novi dizajn samog drona. Mimo ovoga je vrlo interesantno da Skyway radi i na vozilima za invalide. Kao što smo već videli u muzeju se videla su se invalidska kolica koje je Skyway pravio, znači jedna specijalna invalidska kolica. Jako veliku pažnju, kao što sam u početku rekao, posvećuje Anatolij Unitski invalidima, ili ima jako puno investitora sa invaliditetom. I ima to jedno obećanje da će maksimalnu pažnju da im posveti i kod izgradnje stanica i kod ulaska u vozila. Tako se sad pojavljuje i vozilo na električni pogon, koje je čisto građeno za gradsku upotrebu i samo za invalide. Znači, to znači da invalidi mogu da uđu sa zadnjeg dela u automobil sa kolicima i ne moraju apsolutno da izlaze iz kolica i mogu ga na taj način koristiti. Postoje se više tipova vozila. Realno ovo vozilo, kao što Antolinski kaže, može da se koristi i za razvoz pici ili bilo čega drugoga, pošto je jedno gradsko vozilo u pitanju. Vozilo će se kretati od 45 km na sat do 120 km na sat, u zavisnosti od tipa. Punjenje baterije će biti nekih 10 sati, a domet će biti maksimalno nekih 120 km za sada. Nadamo se da ćemo uskoro i vozilo videti i u realnoj veličini. Ono što se još, na čemu se još radi, jeste maksimalna zaštita kompanije da mi sami ne iznosimo nikakve neistine o kompaniji. Iz prostog razloga, kao što sam malo pre naglasio, da ima jako puno ljudi koji jedva čekaju da se nešto negativno pojavi o kompaniji i tu će da podrže taj deo. Tako da vas ovom prilikom molim da neke stvari koje ne potpadaju pod kompaniju, znači ne stavljate neke montaže fotografija, nego samo originale, kompanija tri puta nedeljno barem informiše, da se informiše, znači konstantno ima informacija na web stranici, tako da tu možete skidati dovoljno informacije, stavljati dovoljno fotografija i videa i deliti. I mislim da je to sasvim dovoljno i pokazuje pravu sliku kompanije.
blockchain tehnologija je neki sledeći korak. Mimo toga što će kompanija blockchain tehnologiju da koristi za pokretanje vozila i drona, znači svih ostalih vozila, da bi zaštitila vozila da niko drugi ne može da manipuliše kretanjem i pokretanjem vozila. Sama blockchain tehnologija će se koristiti i u mnoge druge svrhe kao što je plaćanje karata. A sledeći korak je naravno izbacivanje tokena iz prostog razloga što je Anatolij Junicki rekao i da je obećano ljudima da će nakon 3 godine moći da prodaju, da se otkupi njihove deonice. Tako da će najverovatnije već od oktobra meseca krenuti ta varijanta po fazama, da će prvenstveno ljudi koji su kupili deonice u 14. u prvoj fazi imati mogućnost da zamene svoje deonice za token, a token da prodaju na tržištu po određenoj ceni koja je tada tržišna. I tako će lagano da se pokrenu svi delovi svake faze, znači morat će se sačekati prva faza, pa druga, znači tako lagano će redom sve krenuti, što je neka pogodnost za one ljude koji razmišljaju o nekoj prodaji pre izlaska na berzu. Kao što znamo, sada se kupuje za 2,2 centa, kompanija izlazi na berzu londonsku i tokijsku, znači to je plan i toga se kompanija drži. Izlazak je sa jednim dolarom. Velika su očekivanja da će za relativno kratko vreme odskočiti na 3 do 7 dolara. Naravno, to sve zavisi od toga koliko će se gradnji pokrenuti do tada. Naravno, najvelika je verovatnoća da do tada kompanija neće ni izaći na berzu dok nema dovoljno gradnji, to je dovoljno novca koji ulazi u kompaniju da bi ona stajala na svojim nogama i da ima dovoljno potraživanja za njene deonice. Ono što se za Litvu još može dodati 2015. godine jeste da su tada bila zamrznuta sredstva Anatolija Junickog i kompletne kompanije, oduzeta sva imovina. I bilo je tako rešenje da mora da napusti državu. Sve je to otišlo na sud. Sud je dobijen nakon 2 godine. Tako da je Anatolij Junicki podneo protiv tužbu i traži odštetu nekih 10 miliona eura, što je minimalno. Iz prostog razloga što je ta Litva unazadila kompaniju za 2 godine i smanjila volumen za barem 100 miliona dolara. Konstantna borba je sa konkurencijom, ali ako pređemo ovu fazu, onda dolazimo do prihvatanja samog Skyway transportnog sistema. Nažalost, sve novine koje se uvode, ne morate biti transportni saobraćaj, možete biti bilo šta drugo, se ne prihvata na relativno lak način. Svi se mi borimo protiv nekih novosti, mi ovde na Balkanu u Srbiji se borimo i protiv kartica, platnih kartica već jedno 20 godina, gde, a nažalost sad će u Evropi su se kartice prevazišle, a mi se ušli borimo protiv nekih stvari koje su nas prešišale. Nažalost, tako veliki sistemi se bore protiv novih sistema iz prostog razloga što lobistima jako puno novca uloženo u stare sisteme i naravno nisu spremni da naprave neke velike korake što se tiče promena. Isto tako su električni automobili tek počeli da se prihvataju, dok ovaj pre par godina ljudi nisu ni mislili da to može da bude. Isto tako, negde sam još nešto zapisao da vam ne bih zaboravio ispričati. Po svim procenama Skyway je pokazao svoj kvalitet, to znači da po nekim neutralnim merenjima Skyway dolazi u neku veliku kategoriju što se tiče prihvatljivosti kupaca i kupaca koji bi želeli da koriste njihova vozila u neku klasu Tesla Motorsa ili Amazona. To znači da razvojem ovakve tehnologije sam Skyway ide u jako dobrom pravcu. Pogotovo što
takve objave daju neke neutralne institucije iz prostog razloga što za neutralne institucije mnogi ljudi daju veliku važnost. Ono što još treba da se zna da u Emiratima kreću testovi u septembru mesecu, kao što sam već naglasio, i nadamo se da će što pre krenuti i gradnja. Onaj ko želi da ide na konferenciju, pa se nadamo da će na konferenciju u Berlinu nakon sajma biti mnogo više informacija i da će sam Skyway dati mnogo više informacija o gradnji, koje i kad i gde počinju i kada se počinje samo testiranje. Anatolij Junicki je rekao da 13. 14. i 15. faza će služiti za finansiranje i tropskog tog testnog sistema, iz prostog razloga što mora da se vidi da ta vozila mogu da funkcionišu i u toj vrućini i u peščanim tim olujama i da mogu da se izbore sa tom solju u vazduhu koji pada na tehniku i koja zna da uništi razne tehničke sisteme. Ali nakon toga Arapski Emirati su kao država voljni da ulože velika sredstva. Znači, tu se priča o izgradnji preko 1000 km Skyway pruga i preko 10 milijardi dolara u samom startu. Priča se i o međunarodnom povezivanju Skywaya, što se piše da se Skyway povežu, znači ne samo Emirati, gradovi u Emiratima, nego i Saudijska Arabija, Arabija i Egipat. Pošto ja ne vidim i dalje vaše komentare, pa ja ovde pričam ovako malo na prazno, pa vam se povodom toga izvinjavam, ali se nadam da ćemo te tehničke probleme rešiti do sledećeg puta. Što se mog izlaganja tiče, ja bih ostao na ovome, mislim da sam i previše pričao za danas. Na osnovu toga što sam improvizovao, mislim da sam dao dovoljno informacija. Možda nisam bio pravi profesionalac kao što su nam lideri. Teško je zameniti profesionalca, ali nadam se da sam vam barem dao dve, tri informacije koje vam mogu služiti i koje vam mogu dobro doći kroz neki razgovor. Tako da vam u daljem periodu želim prijatno večer, drago mi je da ste bili ovde sa mnom i drago mi je da ste me poslušali. Želim vam u daljem periodu prijatno večer i uživajte. Vidimo se neki drugi put.